Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videu imat ćete priliku da vidite jednu ekskluzivu. Znači, predstavit ćemo vam novi Steyr Absolut CVT 6280 traktor. Znači, ovo je apsolutna ekskluziva, prvi put u radu ovakav traktor u Srbiji. Evo vidite dron. Evo heva ova tanjirača, nju ste mogli da vidite na prošlom spitu u Kaću. 6-6,5 metara, koliko li je, sad ja ne mogu da se setim da li smo mi bili ostali toliko zbog one vrućinštine, verovatno se sećate toga. Primo neku veliku prezentaciju, pozvani su ljudi, da kažem, ovde iz kraja, iz vašeg kraja, iz Bečeja i još nekih par ljudi sa strane koji znamo da se interesuju za ovakav jedan traktor. U planu je da ovaj traktor bude u petak u ITB-u isto na prezentaciji i sledeće subote će biti spit u Kaću kad će ponovo biti prikazan ovaj traktor i zato nismo napravili ovako neki veliki skup, nego čisto za vas ovde, ovaj, da kažemo, lokalne. I takođe da se zahvalim porodici Šinkovića, to oni su nam dozvolili ovde danas da na ovoj njivi, lepoj njivi, uradimo prezentaciju. Znate vi kakva je ova njiva i šta je, kakva je to zemlja i koliko zahteva snage i kakve mašine su potrebne. Doterali smo danas ovde tanjirače iz razloga jer ovo je strnjište, da to malo usitnimo, da promešamo i da pokažemo kako radi, a ono što je najbitnije je traktor koji je iza mene. U pitanju je Absolut 6280. Do sada je to bila ona starija serija, ako se sećate, CVTA 225, CVT 240, bukvalno to je, da kažemo, i tih dimenzija i gabarita traktor, samo što mu je još malo dodato snage. Ranije je serija Absolut imala najjači model koji je bio sa oznakom 260, a sad su dodali 280 oznaku koji ima nekih 300 konja sa boostom. Imaćete priliku svi, ja bih vas molio, zato i nismo napravili veliki skup, da sednete i da provozate traktor. Konkretno u ovom traktoru će biti kolega Ištvan, u drugom traktoru će biti kolega Karampil, tako da slobodno, mi ne žurimo, možete sesti, vi da provozate traktor i da vidite kako traktor funkcioniše i kako traktor izgleda. Kratko par reči o samom traktoru, rekao sam vam, 280 konja traktor Absolut. Ovaj traktor nam je poslat iz fabrike da uradimo par ovakvih prezentacija. Rekao bih da je traktor, ono što sam gledao, u nekoj full opremi, ima dosta sitnica, od nekog bufera, zvučnika, hidrauličnih priključaka, hidrauličnih stabilizatora, napredne suspenzije kabine. Znači, baš ima, da kažemo, dosta tih opcija, ali ajde da vas ja ne opterećujem sad ovako kroz priču sa tim. Traktor ima novu kabinu. Takva vrsta kabine je bila i u Terusu koji je prošlo pre dve godine prikazan, sada je i u Absolutu. Ako sednete, vidjet ćete neki malo drugačiji monitor koji je u boji, koji je sa lepšim slikama. Vidjet ćete onaj naslon za ruku, više nije kao što je bio u CVT-u. Da kažemo onako pojednostavljeno. Ja bih molio, znam da ovde ima ljudi koji imaju i druge traktore i drugih brendova, sedite, provozajte, vidite kako CVT radi, kako CVT funkcioniše, kako se podesi brzina koju želite traktor da ispuni, a on dalje sa brojem obrtaja će sve to da, brojem obrtaja motora će regulisati da li mu treba više ili manje. CVT kao CVT jeste čuven, poznat kod Steyra, ima ovde traktora u Bečeju koji imaju CVT, koji već dugo godina i rade i funkcionišu, videli su kako funkcioniše, a probajte i vi ovde da vidite. Iza njega je zakačena kevina tanjirača 6,5 metara radnog zahvata.
nije klasična kratka tanjirača iz jednog razloga, zato što su diskovi 610 mm prečnika i zbog tih velikih diskova su morali da naprave malo veće rastojanje između redova diskova. Sa druge strane vidimo da nazovemo tu klasičnu kratku tanjiraču koja ima 510 mm diskove i ona je zakačena za ekspert koji ima 130 konja, a za ovu mašinu je potreban malo već ozbiljniji traktor, baš zbog tih većih diskova koji, da kažemo, veću površinu zemlje obrađuju i potrebna je neka i, da kažemo, malo veća snaga traktora da bi to sve povuklo. Takođe, tanjirača ima sistem kopiranja terena. Ako znate heva valjke kako funkcionišu, kako kopiraju teren, heva je pokušala i kod ove tanjirače da napravi nešto slično. Praktično sekcija može da živi, sekcije mogu da žive u svim pravcima i jednako da kopiraju teren u potpunosti. 6,5 metara, jedna od većih mašina. Mogu vam odmah i reći cenu ovako jedne mašine sa ovom napred sečkom koju poseduje, koja je za suncokret. Ovakva mašina košta oko 55.000 eura plus PDV. Bitno je, moram vam najaviti, možda i vi znate, u planu je od strane države da će da bude IPART 3 negde od novembra meseca. U tom IPART 3 će moći da se uzimaju i priključne mašine i traktori. Jedina bitna stvar što morate da znate je da napravite gazdinstvo od minimum 50 hektara. To će biti uslov za IPART 3. I u tim situacijama kada kupujete ovakvu jednu mašinu preko IPARD-a možete da dobijete 65% povraćaja. Da očekujemo neke mere od strane države, one nacionalne mere, tu se dobija 800.000 dinara, tu već je teško ovakvu jednu mašinu, da kažemo, ispratiti i isfinansirati i nema logike, ali u IPARD-u ima logike. Svi ste vi ovde, da kažemo, ozbiljni poljoprivrednici iz ovog kraja i verovatno neki od vas već i razmišljaju o IPARD-u, o nabavci mašina, ali zato vam ovu priču čisto želim da ispričam. Takođe, sa druge strane, ja se ne bi sad premeštao, ali vi isto možete pogledati kad budete hteli, u pitanju je ekspert serija traktora 4120, traktor koji ima 130 konja, ima CVT transmisiju, model koji je onako bio dosta popularan sada na IPARD-u u prethodnom krugu. Dobijali su ljudi neku referentnu cenu za ovaj traktor, otprilike oko 80.000, i od tog su dobijali 65%. Neka sada tržišna cena ovog traktora se kreće ne ispod 92.000, pa može da ide do 104.000 eura, u zavisnosti šta ima od opreme traktora. Bitno je da ova ekspert serija može da ima dosta stvari koje imaju i drugi traktori, kao što je priprema za navigaciju fabrička, izobus, monitor, znači sve te, da kažemo, najnovije funkcije koje treba da ispuni traktor da podrži u radu sa priključnim mašinama, ekspert to ima, dok manji traktori, oni kao što su multi, kompakt, oni već ne mogu da imaju izobus, ne mogu da imaju pripremu za navigaciju i te stvari fabričke. Bitno još onako za kraj što bih ja dodao je da na sve Steyr traktore sada ima 3 godine garancije ili 3000 radnih sati. Agrotech firma, videli ste i našu poslovnicu u Novom Bečeju gde imamo i servis koji radi, takođe tu je blizu vas, da kažemo, nije daleko, imamo poslovnicu i u Trešnjevcu i naravno i u Novom Sadu. Da li od vas ima neko nekih pitanja vezano za ove mašine? Tu je kolega Milan, ako on smatra nešto da sam ja propustio u nekoj priči, da nešto nisam rekao, slobodno neka me dopuni. A posle će još kolega Nikola ovde, koji drži ovaj džojstik, vam ispričati par reči o dronovima, pokazat će kako leti i onda možemo da idemo, da kažemo, na vožnju traktora. Taman posla, Denje, sve dobro rekao, taman posla da ga ispravljam. Sve što treba je rečeno. Nikola će reći par reči sada o dronovima, a moj predlog je da se nekako podelimo u dve grupe.
ko što je Dejan već rekao, Ištvan će biti u Absolutu, Karanfil će biti u Ekspertu. Nema nas mnogo, znači podelit ćemo se i svako će imati vremena da napravi jedan ili dva kruga da vidi kako to sve izgleda. I što se kaže, mi smo ovde zbog vas, nigde ne žurimo, imamo dovoljno prostora i vremena, tako da možemo da krenemo sa prezentacijom. Nikola, dođi molim te ti sada da reci nam par reči o dronovima samo i nastavit ćemo dalje. Što se tiče njega, to je T30, znači može da nosi 30 litara vode, koliko može da isprska po hektaru, zavisi od količine vode koju stavimo, kreće od nekih 10-15 litara po hektaru obično, to je ukupno voda plus preparat. Uz njega u jednom paketu dolazi sam dron, kontroler, tri baterije koje se menjaju i dolazi punjač. Znači potrebno uz to samo još dodati agregat i dobijate kompletno sve što vam treba za korišćenje. Neki učinci drona ovakvog zavisi opet od površina parcela, koliko su ukrupljene, može se kretati do 15-16 hektara na sat. Što se tiče toga, znači samo je potrebno napravite mu jednu početnu poziciju gde će dron stajati, nakon toga se isplaniraju parcele, mogu se ubacivati parcele kao iz katastra što se koriste za navigaciju, takođe može se uz pomoć kontrolera samog obići parcela i tako isplanirati što je najpreciznije i može se ubaciti i samim dronom, znači da obleti parcelu. Kada to uradite, napravite širinu kojom će bacati, visinu sa kojeg će prskati i njegovu širinu i brzinu maksimalno s kojom on sme da leti. Nakon toga ga samo pritisnete i on dalje ide automatski i sam prska. Vaše je samo da dospete vodu i da promenite bateriju, ništa drugo. Sam izbegava ako imaju bandere, dalekovodi i tako dalje. Nema šanse da se udari. Takođe namestite mu kritičan nivo baterije, na primer 20%, i stavite da se sam vrati kući. On kada isplanira da ne može da ode na kraj, da napravi jedan krug, on će stati i vratiti se sam. Takođe na samom tom, da kažem, putanji kojom ide, imate jednu oznaku koja pokazuje gde će mu nestati tečnost. Tako da možete tačno isplanirati koliko je potrebno tečnosti da naspete, da bi završili ta jedan ili dva kruga, zavisnosti od parcele. Od prilike to je to, sad ćemo ga pokazati u radu kako sve funkcioniše, možete da vidite. Koja je visina letenja sada? Visina letenja? Visina letenja neka preporučena od 1,5 do 3 metra od vrha bilja. I koliko onda zahvata metara? Zahvata nekih od prilike do 8 metara. Kolika je autonomija jedne baterije letenja? Autonomija se kreće, u zavisnosti od težine kojom leti, od 8 do 20 minuta. Ali svakako ne biste imali dovoljno vode, tako da je najbolje bolje promeniti bateriju kada je na 40-50%, jer će se brže napuniti. Ništa ne dobijate da je potrošite do kraja. Zato se i dobijaju tri baterije, da bi se jedna punila, jedna hladila, jedna koristila. Kako se puni, Nikola? Puni se uz pomoću punjača, može da puni dve baterije istovremeno. U kolima? Ne, ima poseban punjač, možemo to izneti da pokažemo. Dobija se DJI original punjač, kači se sa dve utičnice monofazne na agregat koji imate i uz pomoć toga puni baterije. Ima i agregatere. Epta ima agregate, jel tako? Hoćemo benzin, dizel, imamo sve. Može, bilo to. Treba radovo da tako da, otprilike to je to. Koliko vremena treba da tamo puni baterija? Koliko? Vremena da se puni baterija. Da se napuni baterija, nekih 10 minuta najviše. Zavisi opet od snage agregata i svega ostalo. Cena? Cena za dron, 3 baterije i punjač 18.750 plus PDV.
samo na prezentaciji. Da. Je li ima neka ograničenja što se tiče vetra, kakve su tu uopšte ove dizne rasprskivači? Što se tiče vetra, on samim propelerima pravi, to se najbolje vidi noću kada se radi zbog svetala i svega, tačno se vidi kuda putuju kapljice i kako raspršuju samim dronom. Do nekih 20-25 km na sat udari vetra i više, nema nikakvih problema. Evo, simuliramo sada pravo prskanje, ovaj put sa rosom. Rosa čista, zdrava za osveženje. Ovo je besplatna reklama, čoveče. Za rosu. To sad ti vidi kako ćeš da koristiš. Šta smo snimali sad, Bog te? Okay. Ne znam nešto snimalo. Zanima, može doći da vidi kako da. Ovaj kontroler izgleda. Najbolje se vidi noću, sada izgleda kao da ne prska uopšte, ali... Radiš im si igraš je? Tako nešto. Sad ću puto drugo. Samo ti drži naš dole, ovi mali nek lete gore. Thank you.
Evo sada će nam Siniša objasniti razlike naspram starog modela Absoluta. Siniša, izvoli. Pozdrav dragi gledaoci, kao što vidite nalazimo se u Bečeju. Sad čekaj samo malo. Priđimo bliže zašto vetar duva neće se dobro čuti. Nemoj da budem početnim koliko je krupno. Evo odlično, ajde, rokej. Pozdrav dragi gledaoci, nalazimo se u Bečeju kao što ste čuli od mojih kolega. Mi uvijek od Rajka gledamo da se pojavimo sa nečim novim, da ne budemo previše dosadni. Uvijek gledamo neke novitete da vam pokažemo da i vama bude zanimljivo. Kao što ste čuli, ovdje je premijera jednog traktora, novi model Steyr traktora koji je poslan iz fabrike ovdje u Srbiju. Imamo prilike da sad u nekoliko nedelja ga istestiramo ovdje na teritoriji Vojvodine. Bit će prezentacija još, ovo je tek prva u nizu koja je planirana. Naime, radi se o traktoru koji je 6280 Absolut. Naši pratioci, gledaoci, kupci znaju da je ovaj model traktora se preproizvodio najveći do nekih 240 konja. Sad imamo novi model traktora do 280 konja, znači pravit će se od 200 do 280 konja CVT transmisija i ona priča koja važi za CVT, da se sad ne ponavljamo kod svakog modela. Znači ja ću reći ono što je razlika u odnosu na stari Absolut traktor, a to pre svega rekao, razlika je u osovinama. Znači imamo mogućnost da ovaj traktor dođe sa većim osovinama, kako prednjim, tako i zadnjim. Čim su veće osovine, znači moguće ga je više opteretiti, znači i na prednjoj hidraulici i na zadnjoj hidraulici. Veća turbina, veći hladnjak, to je također jedna od razlika. Sa druge strane traktora nalazi se akumulator koji je drugačije sad upakovan, ima veću ventilaciju. Znači, čisto da ljudi znaju. Što se tiče zadnje strane traktora, pored standardni postojeći, znači komandi dizanja, spuštanja, postoji komanda za memoriju obrtaja gasa i za aktiviranje parkirne kočnice. Šta je još novina? Novina je da do sada je u Steyru postojale dvije suspenzije kabine, to su bila mehanička i vazdušna. Sada na ovom traktoru imamo mogućnost izbora i hidraulične suspenzije kabine, kao i ovih hidrauličnih stabilizatora traktora, odnosno poluga, izvinjavam se. Traktor, kao što vidite, je u najjačem paketu opreme što postoji. Znači, postoji mogućnost još da se izaberu znatno, da kažem, veće gume u odnosu na stari model traktora, tako da clearance traktora bude za neki 10 cm viši. Sam traktor, nova je kabina, kao što ste čuli od kolege Dejana u pitanju. Znači, evo, ja ću vam pokazati samo ključ kako može da izgleda na Steyr traktoru. Tako da, mislim, kao na autu, da kažem, na nekim novim automobilima, sad je ta tehnologija došla i u traktor. Ući ćemo u kabinu čisto da snimite, da vidite i u radu kako se ponaša i tako. Agregatiran inače sa jednom isto lepom mašinjom, to je Hevina kratka tanjirača XL. Zašto je XL? Zato što, objasnio je to i Dejan, ponovit ću i ja, znači 610 je prečnik diska i da bi ti diskovi mogli da funkcionišu i da rade normalno, jednostavno morali su veći prostor da naprave između ta dva reda, tako da je to neka XL varijanta produžena. 6,5 metara je tanjirača i ajde da kažem, ovo je neka minimalna konjska snaga što treba da vuče u tanjiraču da bi ona radila u ovakvim uslovima. Inače, čuli smo od ljudi kakva je zemlja ovdje gdje se nalazimo. Nije ni malo laka, da kažem. Ništa od 5.5.8 onda. Ajde, izvojte tvoje. Još jedna od novina, svakako svi smo navikli da kutija za alat se nalazi ovdje na rezervoaru. Sad na ovom modelu traktora kutija za alat se nalazi ovdje pod ključem, tako da bukvalno izvuče se cijela kutija za alat i čovjek može da popravi traktor ili staviti. Da možemo samo treba. Tako je, tako je. Ajmo da idemo u kabinu, ajde si išao. Je ključ to na varijante što možda stoji u džepu, ne moraš da ga vadiš. Ja sad nigde, ja ga stavim tamo u traktor i to je to. Sedište isto, najbolje sedište koje postoji, možda sporočio Steyr traktor sa ventilacijom. Da, ima i ventilaciju i grejanje sedište. Da, i grejanje i hlađenje, kožno. Znači, najbolje što postoji. Ako bude viška neko na nekoj akciji ili nešto poklon, mi smo u redu prvi. Ključ odlažemo na neko svoje mjesto. Dajemo mu kontakt. On pali sada
On automatski podešava sedište sam. On automatski podešava sad po težini. Da. Traktorist. I apsorguje sam. Tako automatski je. Doduvava i spušta. Tako je. Znači, kao što vidite, u pitanju je nova kabina. Već smo ovakve komande videli, ne znam da li se sećate, kod Rajka u klipovima. Pre dve godine je došao novi Terus traktor. Imali smo ga u Novom Bečeju na našem prodajnom centru na otvaranju prilike da ga snimimo iznutra. I tad smo vam najavili da će oni polako ovakve kabine da spuštaju i na manje modele Steyr traktora. Evo, upravo se sada to desilo. Tako da, znači, sad ovakve nove kabine već imamo na Absolut traktorima, koji, kao što sam rekao, može da budu od 200 do 280 konjske snaga, nominalne snage. Znači, bukvalno sve prilagođeno kupcu, drugačija je multikontrolar palica, drugačije su ove komande za memoriju obrtaja, za elektroizvode, da, za podešavanje hidraulike. Ovaj traktor je, mislim, u jako lepoj opremi, najjači paket opreme što postoji, digitalna klima, elektropodešavanje retrovizora, novi monitor, znači, evo, mislim, može da se prate neki parametri, sad mi smo namestili nešto što mislimo da bi... Kako je i slika samo na monitoru i boje, čoveče. Da. Ovaj traktor ima i navigaciju, znači ovde na ovom monitoru može da se prati GPS navigacija, postoji prednja kamera, zadnja kamera, tako da čovjek bukvalno... Ma šta mu je ovo? Woofer? Woofer, tako je, to je dodatno... I muziku ima. Muzika, znači... Specijalno. Dodatno su smanjili buku u ovoj kabini, znači eto, imaju i ozvučenje jako dobro, da. Tako da možemo krenuti. Traktor sad ne možemo pokrenuti, bukvalno dok ne stisnemo kvačilo, kad se stisne kvačilo, onda ide start. Na dugme ga palimo, na koje smo dali kontakt i evo, traktor je se pokrenuo. Sad ćemo ga malo snimiti u radu, možeš i ti, Miko, da voziš. Može. Evo, sada i ja probavam ovog Absoluta novog. Ovo su slične komande kao na Pumi, neću mnogo bi trebalo da imam neki problema, evo, puštamo u hodu. Mi smo, pošto smo mi već, kako da kažem, ja sam ipak malo iskusniji nego ovi novi vozači. Nameštena je na maksimalno 10 km na sat radna brzina. Naravno, brzinu ja sad mogu još tu povećati, ali neću sad to da diram. Znači, radimo pod ovim opterećenjem 10 km na sat. Vidite sad koliko je angažovanje motora, proklizavanje 8%. Sve ovde imamo, sve možemo da vidimo na monitoru. Snimi sad malo to okolo, pa ćemo preći tamo na sljedeći onaj red. Babi, viš koliko mu motora ovaj, sad na 86% brale. Tačno je ovo njemu maksimalno. To. Jel njemu sad uključujem prednja vuča? Jesu. Zašto si ja ne sjećam, sam ja uključio. Mislim da ga nisu isključivati. Baš zato da neko ne zaboravi da upali. Kod ovih CVT traktora, sada ja mogu do besvesti stiskati gas, on je na maksimalno 10 km na sat radi, on sebi menja CVT, verovatno znate iz mog prošlog klipa, naučili smo šta je to, to je kontinualno varijabilna transmisija, znači evo sad podižemo ovu tanjiraču i znači on sebi traži najidealniju brzinu da bi što manje opteretio motor, kako da objasnim. Evo, sad prelazimo u drugi red. Mi njemu možemo zadati brzinu i 15 km da, na sat. Je, sad u ovim uslovima on to neće uraditi. On će reći, ja to ne mogu, mogu da idem 10 km na sat, a zato ćemo imati rad motora na nekih 1600-700 obrtaja. Problem je ovdje isto kad krenu u vratinama. Oho! Sad je bilo mu... Zapelo je. Jeste traktorčina, ali ovo je... Mašina. Mašina je zahtevna, zemlja je takođe zahtevna, koliko sam shvatio, ovo je izuzetno teška zemlja za obradu. To je to, evo, moj prvi krug. Vrlo je udoban traktor, ne znam sad šta bi vam neke utiske izneo, ne mogu da vam govorim o snazi i o učinku.
zato što to ipak treba neko ozbiljnije vreme, ali mi je drago da sam ovakav traktor nov, znači među prvima u Srbiji isprobao. Evo sad ćemo iz termika malo da isproba ovu paklenu. Evo sam spušte sedište, pošto ti teži. Mašinu. Evo ga. Podešava kilažu. Da. Automatski. Samo nemoj zaboraviti da smo široki, nemoj da očetkamo kola, ajde. Sviđa ti se, a? I kako izgleda i kako je udobnost. Ja imam jedan predlog. Da mi njima ostavimo Hyundai-a, da mi probamo pobeći s ovim traktorom. Ajde, aj sad ćemo naleći. Preko njiva kući, ajde. Ajde. Ovo sigurno nećemo nikad kupiti, tako da... Tako da ćemo doći kod njih da probavamo. Da. Možemo samo da ga munemo. Meni se retrovizori sviđaju. Da, i što možda ih šteluješ ovdje. Liče mi na ove... Šteluješ ih sam iz kabina. Na naše retrovizor iz kombajna. Mm. O, klima tuče, brale. Namestiš automatski, ja uključen da ti sad auto i temperaturu koju hoćeš. E, sad svi ovi koji ne znaju da šaltaju rosa mogu uzeti ovaj, ovdje ne moraju da znaju brzine. Da, eto. Uzmu ovo mjesto rosa. Prodaju i... rakovicu i kupe ovo. Da. Čuli ste ovaj izvanredan Miki predlog, ne znam kako je da tu sjajnu ideju došao, kako se ja tog nisam setio. Znači, svi sa rakovicami 5-5-8 koji imamo možemo prodati, malo nam fali, dodamo 300.000 evra i kupimo ovo. Mm. To je to. Evo, videli ste i Mikinu probnu vožnju, on je oduševljen. Ništa, prodat ćemo 5.5.8 pa ćemo kupiti ovo. Videli ste ovu probu, ovog fenomenalnog 6280 Absoluta CVT. Nadam se da vam je bio zanimljiv klip. Možda ćemo još nekih snimaka imati s ovim traktorom u daljim probama ili na spitu. Uglavnom, hvala vam na gledanju klipa, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!